Nalazimo se na tabli od 36 hektara gde je namenski posejan kukuruz za silažu. Tu smo koristili Lumax i njega koristimo već unazad nekoliko godina i evo pokazalo se da prati do kraja vegetacije polje bez korova. To je jedna od njegovih prednosti što posle njega ne treba otvarati taj zaštitni sloj, tako da jedna operacija je manja u troškovima proizvodnje kukuruza. Bez obzira kakva je godina, on je dosta stabilan, ne gubi svoje svojstvo do kraja bukvalno vegetacije kukuruza. Pokriva velik spektar korova koji su ovde na našem terenu. Pa i dalje ćemo zadržati Lumax u proizvodnji. Ovde smo na tabli 74, kukuruz je na prelazu, sad je uoštano, iz mlečne uoštanu zelost. Usev je što se tiče godine u jako dobroj kondiciji, zakorovljenost je maltene, što se tiče širokolisnih korova i nemamo je, radili smo sa Lumaxom. Setva je obavljena u prvoj dekadi aprila, znači iskorišćena je zimska vlaga, imao je dobro nicanje, uradili smo sa Lumaxom u ranom postu, znači u prvom listu smo ga uradili od korova, zaštitu od korova, tako da praktično on nije imao konkurenta do kasnije, negde do jula meseca. Oni nam daju ono što svaki preparat bi trebao da da, a to je čista njiva. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U naše mataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.